Nove izmene zakona o obrazovanju. Od 1. septembra uvode se novčane kazne za škole koje ne puštaju himnu Bože pravde. Đaci će se ocenjivati po novom sistemu. Da li će promene poboljšati znanje i objektivnost u ocenjivanju? Moji gosti su Marija Krneta, rukovodilac Grupe za srednje obrazovanje u Ministarstvu prosvete, i Dejan Nedić, direktor druge ekonomske škole. Ja im želim dobro jutro. Hvala vam što ste došli u Urenak. Marija, šta se sve menja u zakonu o obrazovanju? Zakon o osnovama sistema obrazovanja, sistemski zakon koji je temelj za druge pojedinačne zakone, kao najveću novinu donosi ojačavanje i nove nadležnosti Nacionalnog centra za ispite u okviru Zavoda za vrednovanje. Praktično, ministarstvo prepušta struci ispite za kraj određenog nivoa obrazovanja. Kako će to u praksi izgledati? To će izgledati tako da u Zavodu za vrednovanje kvaliteta, obrazovanje i vaspitanja zaposleni zavoda sa najboljim praktičarima iz obrazovanja će pripremati, sada se to već i dešava na kraju osnovne škole, ali treba da implementiramo i završni ispit i maturu na kraju srednje škole, i da u stvari imamo vrlo snažno institucionalno telo koje meri rezultate obrazovanja na svakom nivou. Na osnovu tih merenja možemo menjati onaj sistem koji nam daje takav rezultat. Dobro. A kako se meri? Testovima, maturom, znači odgovarajućim testovima, polaganje mature i ispita. Tako je, na nacionalnom nivou, i onda možete takve rezultate koristiti nazad u sistemu. Dobro. Da se vratimo na ovo ocenjivanje srednjoškolaca. Oni će u buduće morati da imaju najmanje 3 ocene u dnevniku na polugodištu, kako bi mogla da im se zaključi ocena. Do sada je bilo 4. Je li tako? Tako je. Zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja je doneo tu predlog te izmene. Za predmete koji imaju 1 čas nedeljno, ostalo je isto kao i do sada. Dakle, potrebno je da imaju 2 ocene na polugodištu. Ima li ovo sad veze sa ovim što nam se dešava u poslednje 2 godine, sa pandemijom, sa online nastavom? Koliko je zapravo ovo bio okidač da se donese ova promena? Promena... Učenici srednjih škola su uvek, i to ste divno i rekli, najmanje. Znači, mi smo propisali najmanji broj ocena u rubrici, a može da ih bude svakako više. I vi imate nastavne predmete, kao što su srpski jezik i matematika, gde u stvari oni imaju daleko više ocena, jer imaju daleko više časova u nedeljnom programu. Učenici slušaju svakoga dana, on može imati i mnogo više od ovoga što je predviđeno. Tako je. Ono što je važno jeste da su odeljenja, 2017. je uneta odredba da učenici srednjih škola umesto 3 imaju 4 ocene. Tom odredbom se htelo da se poboljša kvalitet ocenjivanja. Međutim, kvantitet često, nažalost, nije i u vezi sa kvalitetom. Šta se pokazalo u praksi za te... Dve godine, koliko je ta odredba trajala? Ja ću vam reći, Mara nije stigla, kaže, u aprilu 2020. donešena je izmena zakona u vezi sa ovim, pa mi već smo navikli na ovo, sad samo se implementira novi zakon, jer se videlo da u pandemiji nije moguće ostvariti 4 ocene, tako da mi već radimo po ovom modelu kroz izmene zakona, a sad će biti i kroz zakon. Tako se pokazalo kao izuzetno, jer zaista u ovoj situaciji online nastave nije to moglo da se implementira. Apsolutno je mnogo važno se deca vratila. Ja pozdravljam našeg ministra, prvog potpredsednika vlade i prosvetni deo, što je uspeo u kriznom štabu, svaka čast medicinskom delu, a što je uspeo da objasni da je trebalo ostati do kraja, do 31. jer u školama, verujte, je najsigurnije. Evo, 0,9, ja imam 1215 žaka, od početka pandemije nikad nije prešlo više od 0,9%. Apsolutno se nosi, znači u bilo kojoj srednjoj osnovnoj školi, tako da je škola najsigurnija i zbog toga je dobro što ostajemo dalje u školi, jer direktan kontakt sa profesorima, sa đacima, to je to. Da, tako i treba da izgleda obrazovanje. Naravno, e dobro. Sad, ovo što smo pričali i što je Marija rekla, vi ste već videli u praksi, a pandemija je, da kažemo, pogurala malo stvari, da ovaj kvantitet nekako ide na štetu kvaliteta. I dobro, kako mislite da će se sad odvijati stvari? Moramo da se naučimo da deca uče ne za ocenu, nego za znanje.
Znači, apsolutno, ocena je manje bitna stvar, a bitna naprave znanje i da dobiju znanje i apsolutno smatram da će ovo i tekako poboljšati, jer imamo problem, i to nastavnici stalno, to Marija zna i naše kolege, imaju svoju pedagošku u zakonu, kaže tamo mora da unese u dnevnik, u knjigu rada, a oni držaju dokumentaciju. Znači, moraju i svoje dokumentacije prenose uvijek u dnevnik, a u toj dokumentaciji oni mogu da imaju ocena koliko hoće, ali moraju preneti, znači, najmanje, koliko smo rekli, ocena tamo i to će se pokazati kao izuzetno povoljno, jer deca moraju da odgovaraju, deca, zato su i vraćena, hvala Bogu, deca sad od pre 15 dana i ostaje 41. da bi pokazali znanje i dobili znanje. Taj pritisak, izvinjavam se što da se nadovežem na kolegu, taj pritisak broja ocena je u stvari jedan pritisak koji se i na učenike reflektuje. I moramo znati još jednu činjenicu, da je broj učenika, prosječan broj učenika u odeljenju srednjih škola veći nego prosječan broj učenika... Koliko je, preko 30? Ne, mislim, u pojedinim školama postoji zaista i preko 30 škole za koje se traži u stvari mesto više, ali mi na nivou Srbije, tu moramo da uzmemo i druge delove Srbije koji nisu toliko popunjeni, migracione tokove, ali negde oko 17 učenika je prosečno odeljenje u srednjoj školi, dok je u osnovnoj manji broj. Tako da i taj broj učenika govori o odeljenju da je kvantitet u broju ocena često na uštrb kvaliteta. I da će ovo sad biti jedna rasterećenija atmosfera. Tako je, malo manji pritisak na učenike, naročito sada kad imamo prvo polugodište koje traje i završava se u decembru. I zaista taj jedan pressing, naročito u prvom razredu srednje škole, škole su nam signalizirale mnogo puta. Ipak se sve što se donosi u tom legislativnom okviru na neki način analizira tokom perioda primene određene odredbe zakona. Pazite, drago, izvinite, deca, drugi razred. Su se prvi put, ja kad sam u ponedeljak ušao, kad smo krenuli, prvi put su se videli deca drugi razred u kompletnom. Oni su išli po grupama, kombinom. Prvi put se sretoše, drugi razred se sredili tek sada u ponedeljak, koliko je godina i po dana to trajalo i vidim da su zadovoljno raspoloženi. Znači, mnogo je važno. Znači, oni nisu znali kad su krenuli, ne, oni su, s kim su odeljeni. Da, pošto išli kombinom, grupa B. Momak Ćurković nije Albijanića video nikada, osim što su se viđali mimo škole, jer su bili u dve različite grupe Ador. I onda su se prvi put sreli u ponedeljak. I znate kako je to oduševljenje? To je zaista prava stvar. I daj Bože da nastavimo kompletno. Pa kako ne, to su lepi momenti. Pa naravno. Ali evo, nadamo se će biti i više i da ćemo se vratiti nekako na staro. A i ovim, sada o čemu pričamo, mi se vraćamo na ono što je važilo pre 2017. Je li tako? E sad. Ako mi smo imali 2017. promenu, pa ajde nazvaću je slobodno polupromenu 2019. godine, šta nama to govori? Da li su ovakve česte promene pokazatelj da nešto u tom sistemu obrazovanja suštinski ne valja? Kako bih vam rekla, promene koje se dešavaju sada, mislim da nismo imali suštinski promene zarad kvaliteta. Imali smo suštinski zbog velikih procesa koji se odvijaju, to su procesi digitalizacije. To je bila druga promena velika koju zakon o osnovama sistema mora da reguliše, a to su podaci koji se prikupljaju zarad baza podataka učenika, škola, zaposlenih i kako se tim podacima rukuje u skladu, ko njima rukuje, na koji način, u skladu sa propisima iz drugih oblasti koji regulišu to. I onda mi moramo u svom krovnom zakonu da donesemo i takve odredbe koje će u stvari... Ali često se to radi. Pa sad ja ne mogu da vam kažem da li često, ali kad imate proces koji se menja, proces koji vama i Evropska unija donosi ključne kompetencije za celoživotno učenje skoro svake 3 godine inoviraju. I dobro, evo, koja je vama reforma dala dobre rezultate? Da kažete baš onako da je dala rezultate i šta vam prvo padne na pamet da je dobro, na dobro promenjeno tom reformom? Mislim da je kurikulum, to je nastavni program koji je okrenut ishodima, reforma koja daje rezultate. Znači, nije važno da nastavnik u toku svog rada pređe sve sadržaje, nego da postigne kod učenika promenu, da učenik stekne znanje, da stekne kompetenciju, kvalifikaciju. To je glavna reforma koja je, čini mi se, urađena u poslednjih 4 godine. Mi smo tu reformu i započinjali posle 2000-itih. Ali smo imali jedan mali diskontinuitet. Vrlo je važno imati kontinuitet u promenama i oko najbitnijih stvari se stalno vraćati i stalno ih na neki način podržavati. Ishodno orijentisana nastava
gde se meri rezultat kod učenika. Ne ono što je nastavnik uradio u učionici, nego šta je postigao kod svojih učenika, je ono na kakvom smo mi putu već jako dugo. A ja bih drago rekao iz prakse, treba se ponositi ne nastavnik koji ima 100 jedinica, nego nastavnik koji nema jedinica, jer je uspeo da detetu prenese znanje, a ne poklonjene dvojke i trojke, nego da, naravno, upravo to. Znači, diči se nastavnika da nema jedinica, nekad ima, i to je svrha da naučimo decu, da dobiju dvojke, svako može da nauči, i to je cilj svega ovoga, apsolutno. Baš lepo što ste to pomenuli, ali sad moram da se vratim na ove ocene. Koliko će to sad uticati? Evo, smanjeno je i rešili smo negde, znači bio je taj kvantitet koji je za sobom vukao pritisak, sad će to biti malo rasterećenije, a hoće li se ovo odraziti na uštrb objektivnosti? Pa sigurno i hoće, zato što su deca opterećeni nastavnici, profesori, opterećena deca i apsolutno nemaju, znate kad dođe... Vi mislite da će se pozitivno odraziti? Pozitivno, zato kad dođe kraj godine. Svi jure sada, ta četvrta ocena koju smo mi davali u srednjim školama, ta ocena nije bila realna, bit će optimizam, zato što se davalo, ta ocena se davala, čisto bi se dala na izgled, sad karikiram, na svesku. Znači, apsolutno će sad imati više vremena i mogućnosti da se realnije oceni i da se bolje pruži znanje od strane deta. Ali ja kad sam išao u školu, ta četvrta ocena, treća, četvrta koja je bila... Poslednja, da kažem. Poslednja, ajde vi cele godine, ako ste radili, vrlo često se dešavalo da ti nastavnik i zna da si cele godine radio, samo ti kaže, evo... Potvrđujem tu ocenu, znači nisi morao ništa posebno ni da odgovaraš ni da se testiraš. Ako ti imaš kontinuirani rad tokom cele godine, ta četvrta ocena prirodno dođe sama po sebi. Često četvrta ocena bude ocena koja se prepisuje. Često se za četvrtu ocenu napravi nova... Ali to je pogrešno? Ne, to apsolutno nije pogrešno. I ovim propisanim donjim brojem ocena koje su nužne da bi dete bilo ocenjeno, da bi učenik imao ocenu i... povratnu informaciju o svom radu, jeste taj minimalan broj. Ali često nemate vremena i različito shvatanje nastavnika. Vi lepo kažete, sada je to jedna formativna ocena. Pratite učenika od početka do kraja, pratite njegove radove. Ne morate da ga ispitujete, ne morate da ga pismeno ispitujete. Možete i taj opšti uspeh koji tokom perioda obrazložite dobro učenika. Vi ste verovatno dobili dobre ocene, pa vam je bilo drago da se još jednom potvrdi vaša odlična ocena. Međutim, postoje učenici kojima se možda i prepiše loša ocena, oni su imali promenu, a nastavnik nije imao vremena da tu promenu konstatuje. Znate šta ovde je važno? Izvinite, Marko. Drago, ovde je mnogo važno da apelujemo naše nastavnike, da i svoje, kaže u pravilniku, u zakonu, kaže, ocena se upisuje elektrozdenika, može u pedagoš dokumentaciju, a oni obrnuto. Oni držu dokumentaciju, pa onda kad dođe polugodište, nema ocena, pa onda četiri daje. Znači, treba kontinuirano davati time, jer ocena je javna. Ne, ali žuriraju na vreme. Naravno, i onda je frka, i onda nastaje opšti haos, pritisak, deca, roditelji, nastavnici, i onda direktor balansero mora balansirati. Tako da apelujem da zaista sve, kada se sve na vreme uradi, to će biti zaista pravo. A je li regulisano, je li promenjeno nešto po pitanju odsustva učenika? Sada, ako je učenik zbog iz nekog razloga, bolesti, ne znam čega, još može se desiti da je odsustvovao, koja količina časova se toleriše? Toleriše se do trećine od ukupnog godišnjeg fonda da bi učenik bio ocenjen. Znači, ukoliko trećinu, da ne bi morao da polaže razredni ispit. Ako je odsustvovao više od trećine godišnjeg fonda iz nekog nastavnog predmeta, opravdano ili neopravdano, to sad ne pravi se razlika, ali smatra se da ne može da završi bez razrednog ispita. Eto, to je to. I ta odredba se nije menjala. I to stoji kao dobro i to zaista ona deca koja stvarno su odsustvovala, pokaže se da deca koja su to karikirala, ona neće položiti te, ali deca koja su stvarno opravdano bila odsutna, oni će položiti 3-4 razredna ispita, imaju dovoljno vremena, tako da apsolutno taj razredni ispit... Ko je radnik, on je radnik i van učionice i to nema govora. E sad, ono što je jako uzburkalo i dovelo i do podele mišljenja 1. septembra ove godine jeste bila himna i izvođenje te himne. Znamo u Novom Pazaru u jednoj školi da se to nije ispoštovalo. I sad obavezno pevanje himne 1. septembra predloženo je radi razvijanja nacionalnog identiteta učenika kao i svesti osjećanja pripadnosti Republici Srbiji. Zašto se sad ovoliko insistira na tome? Pa da vam kažem, vi sad ste pročitali u stvari cilj obrazovanja, znači postoji na početku zakona, to su opšti
ciljevi i principi obrazovanja. Zašto postoji obrazovanje? Jedna od važnih tačaka jeste razvijanje svesti o ličnoj i nacionalnoj pripadnosti, pripadnosti državi. Ovo smo imali od 2009. godine. Jedan od ciljeva. I kako je to funkcionisalo u praksi? Pa nismo intonirali himnu, nismo imali, kako da kažem, hajde, imamo himnu i hajde da je svi znamo. Izvinite, Maro, kako ko? Neki su počinali s himnom kad dođu prvaci, svečano je mali ili veliki, ali nije bilo obavezujuće, sad je obavezujuće, neka je. Šta je? Pa mi smo patrioti vade ove zemlji. U mojoj prvoj ekonomskoj ide himna države, ide himna škole i bez himne škole ne može. Apsolutno. Tako da sada, ja ne vidim uopšte da se iko ljuti, jer, molim vas, patriote, pa kad se igra... Najlepše je kad... Pa ljutit će se onaj koji nije ni do sad to poštovao. Znači, bit će onaj koji će... Znači, naravno, uvek ima onaj koji poštuje. Sad ćemo... Sad čim dolazi u zakon, mora se poštoje, a ja i ne vidim zašto je to problem, jer onaj koji je to radio sad radit će i buduće, a normalno da Srbin svaki treba da se ponosi svojom himnom i kako se osjećate kad vam svira himna. Apsolutno. Pa bar jednom nek svira godišnje i u školama. Da, pa tako bi trebalo bar da bude. I bit će. Pustite neko vreme da se malo implementira ta promena. I kada smo stavili zastave na naše škole, i taj početak je bio onako, kako da vam kažem, ali sada vam je normalno, tražite zastavu kad tražite neku školu. To je jednostavno osjećaj pripadnosti i lično smatram osjećaj ponosa. Moramo se navići na to. Dozvolite, Maro, drago, kad idemo na ekonomijadu, imamo ekonomijadu u bivšoj Jugoslaviji. I kad odemo prva ekonomska, druga ekonomska Čačak, mi predstavljamo Srbiju, tamo su svi iz bivše. Mi smo ponosni kad se vijori zastava Srbije, odnosno kad se vijori zastava škole, predstavljamo školu na prezentu ekonomijade, predstavljamo školu, predstavljamo državu i uvek pokazujemo grad iz koje dolazimo, tako da je to jedna prava stvar. Nije ništa sporno u tome, tako bi trebalo da bude od vajkada, ali evo, vidjeli smo kako je to prošlo, kako je se počelo ove godine. Himna i treba se svira i hvala Bogu nek se svira. Dobro, ove kazne koje su... Izvinite, krenu u školu sa osjećajem da je vrlo važno od nacionalnog značaja kako će se ponašati i koliko će naučiti. Nije važan taj čin tog prijema pa intoniranje himne? Mislim da jeste. Mislim da možda treba da... Jesu svesni oni toga? Kako da vam kažem, moramo ih i pitati. Znači, svaka promjena koju uvedete u sistem, morate na kraju taj sistem i pitati sa određenim fokus grupama i drugim da li je ta promjena dobra. Ali ta promjena je, kažem vam, još 2009. kao cilj promovisana u zakonu o osnovama sistema. I sada možda prvi put smo na putu da je i na bolji način promoviš. I sad koliko vredi himna? 1.000.000 dinara? Himna nema cenu. A jesu li ove kazne stroge ili nisu? Ili su mogli biti strožije? Da vam kažem, mene to nije ni zanimalo, zato što ne pada mi na pamet da ne sviram himnu, tako da onaj ko to nije do sada... Kako to ne zanima? Znate da se mi Srbi najbolje disciplinujemo po džepu, dakle... Za ono koji treba se disciplina, za ono koji ne treba, ne obazire se na to. Ali za ono koji treba, za njega... Znate ono, novac, kad udariš po džepu, onda se svi dođu k sebi, kao i ostale stvari. Tako da, apsolutno, zaista podržavam ovo i smo, brate, zemlja, patriotska, mora, himna. Šta je lepše od slušati svoje himne? Šta vi kažete na ove kazne? Primerene nisu? Ne mogu da vam kažem da li su primerene ili nisu. Nisam ih nekako upoređivala sa drugim kaznama, ali čini mi se, ako želimo da ozbiljno pristupamo nekim stvarima, onda moramo da imamo i te... Svaki novi zakon se čita od pozadi, od prelaznih i kaznenih odredbi. Nažalost, ta svest mora da se razvija i na tom putu ne treba u stvari gledati na cenu. Jer himna nema cenu. I mislim da neće ni biti prilike da se iko kažem zbog toga, jer će direktori škola i svi zaposleni i tekako to sa zadovoljstvom... Ima kazna za školu i kazna za direktora. Za direktora je od 25 do 100 hiljada, ako se ne varam. Jeste, od 25 do 100 hiljada dinara, a od 100 hiljada do 1.000.000 je za školu. Mislim da neće ni biti potrebno to da se kažem, ali će, nadam se, svi to da poštuju i da to bude tako uniformisano u cijeloj zemlji. Naše lepo. I malo pre smo prošli, ali ostalo mi je još jedno pitanje da vas pitamo što se tiče ovog ocenjivanja i 3-4 ocene kako za koju kategoriju časova. Koliko je ovo roditelje rasteretilo? Pa ja mislim da je rasteretilo malo taj pritisak koji deca osjećaju u tom finišu klasifikacionog perioda, znači pred polugodište, pred kraj školske godine, se neminovno prenosi u porodice i neminovno taj određeni pritisak ne može u stvari da prođe bez
bez toga da i roditelji normalno koji su zainteresovani za obrazovanje svoje dece učestvuju u celom tom procesu. Mislim da relativno rasterećuje roditelje. Posebno roditelje učenika prvog razreda srednje škole gde se desi veliki preokret od osnovnog obrazovanja koje je obavezno do srednjeg koje sada više nije obavezno. Znači što prvi razred, hvala kolegi što je rekao da se učenici su se ove godine prvi put u septembru celo odeljenje se ugledalo u srednjoj školi. Upoznalo. Upoznalo. To je, Mario, pravu. Nije veliki prelaz iz četvrtog u peti. Jeste ide od učiteljice do starešine, ali ostaje u zgradi, u školi. Nije prelazak iz maturskog razreda na fakultet, ali najveći prelazak je iz osnovne škole u srednju školu gde dolaze deca, pogotovo sedmi i osmi. Godinu i po dana sada deca nisu bila tamo, dolaze u srednju školu, u novu sredinu, tako da nije lako prvacima, ali moraju da shvate da dolaze u srednju školu gde nije obavezno, tamo je ostao obavezno, ovde postoji drugačiji zakon, zakon osnovno jedno, zakon srednjem, tako da svi moraju da budu tolerantni da bi sve to bilo kako dolikuje. I još jedna je novina, ta starosna granica za upis u srednju školu, koliko je sada? Pa 15 godina najčešće. 15-godišnjaci upisuju najčešće. Ali može, toleriše se do 17, ako sam dobro razumio. Da, toleriše se do 17, ukoliko je učenik imao, kasnije se uključio u osnovno obrazovanje ili je neki razred ponovio. Znači, do 17 godina... Ali to su pojedinačni slučajevi. To su zaista slučajevi u promilima. Zaista. Dobro, drago mi je što ste optimistični, što mislite da će ovo sad sve bolje funkcionisati. Evo, nadamo se da će ova pandemija da konačno prestane. Da sve prođe, da se držimo propisa, držimo maske, distance. Sad je još mnogo važno, pošto su sada 30 odeljenja, 15, sad još važno se nose maske, jer nema distance od 2 metra, ali ima ona mala distanca. Tako je mnogo važno da se pridržavamo svih ovih mera koji su nam zadati i da se vakcinišemo i da prođemo i da se vratimo normalno na život. Nadamo se da ćemo i to uskoro dočekati. Hvala vam što ste bili. Hvala i vama.